Dakle, Radiša? To bi vi mnogo želeo da ga kao ja pozdravljam odavde, da ističe rok, ali ili nešto stabilno. Možda nije to, ali... Radiša, želeo bi da pozdraviš Zaharija Trnavčevića. To bi mnogo, jer on mi poklonio traktor, izorao sam 5 hektara i sve, došao kod mene snimao. On bi, kad bi mogao samo da kažete vi ovako, naš ukućin, kako vi mislite, ukućin Radiša pozdravlja vas, ne znam kako, ili ističe sutra, ili ne mora to, samo pozdravlja vas. Vi mislim kako hoćete, no. Ne znam sad kako. I on će bude zahvalan mnogo. Jer on je već to izvuku iz džepa i dao mene. Dao traktor. Radiša, bitno da si ti srećan čovek. Kako da ne? Pa evo, kad sam, ko je odavde? I baš Vlada prizna, ti si najbolji šmeker ovde. A najstariji, 49 godine je to. A to je vaša zahvala. I ne znam šta da kažem. Ne znam, sve to stalo u ova Poljubac, sve u kompletu. Ne znam šta kažem. U kompletu je stalo u Poljubac. Od srca. I onda neću pričati ništa. Ako može za Zaharija, ovo može, ako ne može. Samo Radiša pozdravlja i ništa više. A lično njega pozovete i da kažete Radiša naš pozdravljate. I ništa više. A on zna sve. Kad ja kažem pozdravljam ga, znači da se nadam, znam šta znači rok. Čim ga pozdravljam, on prati situaciju i ništa više. Samo pozdravljate Radiša i tačka. Ako moguće, ako ne. U redu, Radiša, tačka. On ima da se zahvali. Čim ga Radiša pozdravlja i cap. Ništa više. Radiša. Kažete. Mislim da te pivo čeka. Pa dobro, ja evo polako piješ, ali ne smijem. Ali meso nikako ništa. Nećeš da preteraš. Meso nikako ništa. Samo čisto ovako se da. Da bi mogao taj pritisak da on drži se normalno. Ali žene, evo, plesao sam sa Tanjom, poljubio i ove mlade trčale, a mene to radosno. Da malo kad odem na polju vani i posle toga, da malo i one 30 godine trču po mene, nije samo one od 50. One već stare, znam da će trčati, ali ipak. I nešto, veliki brat, nema niko da sluša. Ja hoću da snimam porno filmovi. Sad ne sluša niko. Onaj, da mi date adresu, obavezno kad će spaditi sljedeći put ili kad bude. Sad ne znam, on je, vi znate bolje. Onaj iz Bradicu što snima kameru, zadnje što je bio. On valjda snima sve. On je rekao, Radiša, ali možda da snimaš porno filmovi? Rekao, hoću radosno. Kaže, to se plaća mnogo. Mora mi dati od njega broj telefona. Ili adresu i što. Glavni ovdje, onaj iz Bradu što snima omali. On mene mnogo voli. Pričao sam kako sa ženama, kako dižem noge, kako sve. I rekao, ali hoće da snimaš porno, rekao, to se plaća mnogo. Rekao, ja ću pola za mene, pola isto. Ide za humanost. Kod vas ovaj što radi ovaj. To možda ne sme, ali pošto smo sad sami ovdje. Oni izgledaju su mali, omali, debeli. Radiša, veliki brat, ne razumeo. Hoće da mi date i hoću da snimam filmovi, porno filmovi, što ne? Eto mi bolje ću snimam za pare i da dam pola za oni koji su u kolicama. 1/3 za mene dosta je puna kapa. A resto za... I ću snimam 3-4 ženske. Znam ja šta ide, kako ide to. A moji ako neće gledaju, nek promene program. Ili ako idemo novine, ne mora kupe, neka kupe sporte, neka kupe drugo, ako neće od ovo. To će mi dati od ovog. Pa znate ga vi, on mene mnogo voleo. I ostavio uvijek kad bude od Bradicu. On snima i ovi... Dobro, nećemo... Radiša, razumijete da se ipak zadržimo na kući velikog brata. To moramo biti strogo, precizno. Pravilo. Ali da mi date kasnije kad bude, ako izlazim, da budemo... Hoću da snimim, da budemo... A ovo što sam rekao, ja sam rekao, ako ostajem do kraja, svi hoće da uzimaju za ovo. Ja sam rekao 10% za mene, rekao sam od prvi dan. 10% za mene. Za mene dosta je. 10.000 evra, 90 za u kuću velikog brata. Nek se renovira, nek uzeti vi plate vaše male da podelite. Mislim, to vaše, ne znam, neću da znam. A za mene 10.000 evra, to je prepuno. Da vratim Zahariju 2, da tamo nešto malo, za mene su super. Ko će zaraditi više?
A ne da kupujem kola, luda, stanovi, da vodim. Ne. Razumete što ću kažem? To držim do kraja. I potpisam. Radiša, Kažete. velikom bratu je drago da smo se ispričali. Dobro, i meni mi je drago.